Lepota u službi žene. Poštovani gledaoci, jedan od najtiražnijih magazina na našem tržištu, magazin Lepota i zdravlje, ove godine slavi 15. rođendan. Koncepcija ovog časopisa u kome je žena u prvom planu nagrađen je konstantnim poverenjem čitalačke publike. Ono što je Lepota ove godine radila je pre svega podsjećanje žene čitateljke na stvari koje su važne. Način na koji smo mi to radili jeste zabavan i mislili smo da je to jako dobar način da proturimo, da tako kažem, neke ozbiljne i bitne stvari. I kroz neke priče i o poznatima i o trendovima, mi smo neprekidno podsjećali ženu da je važno da ide na redovne preglede, da je važno da brine o sebi, da odvoji neko vreme za sebe i da ne zaboravi da nisu samo drugi važni, što se često ženama dešava, nego da je važna i ona sama i to kako se ona osjeća, koliko je ona zdrava i zadovoljna svojim životom, da bi na taj način mogla da bude isto u porodici, što i dalje i dan danas tako jeste. Zato ja volim da kažem da je Lepota i zdravlje kao nekakva velika mama koja podsjeća žene da brinu o sebi, a to je ono što nam je često svima potrebno. Naprosto u tom multitaskingu koji je, mislim, najveći ženski problem današnjice, mi naprosto ne stižemo da se setimo onoga što je bitno i onoga na što bi u nekom idealnom svetu neka mama koja uvek brine o nama trebala da se seti. Mislim da je to nekakva pre svega misija Lepota i zdravlja, mada kad je čovjek prilista možda izgleda drugačije, odnosno možda izgleda ponekad da nam je važno kako izgledamo pre svega, šta ćemo da obučemo, ali to se takođe vremeno menjalo i sećam se kad smo pre 15 godina počeli, tada je bio veliki bum estetske hirurgije na našem tržištu, što se godinama menjalo i jenjavalo, ili veliki bum solarijuma. Sad, u današnje vreme prirodni izgled je mnogo više u trendu, ja smatram da je to na neki način dobro i da je Lepota i zdravlje uvek taj trend propagirala i da smo nekako polako izlazili, da tako kažem, iz nekakvog pritiska estetske hirurgije i nekog savršenog izgleda, jako preplanulog tena, a da sad mnogo više brinemo o tome da li nam je ta koža i kosa, da li su zdrave i da li se mi osjećamo dobro, da li smo dovoljno spavali, da li smo se zdravo hranili i da li radimo stvari koje volimo u životu, više nego da izgledamo trendi na neki od tih, da tako kažem, veštačkih načina. Podatak jednog istraživanja koje je nedavno rađeno i koje je ukazalo da su faktori koji su važni za blagostanje, način na koji se hranimo, fizička aktivnost i povezanost sa bliskim osobama. E sad, sve te stvari ne moraju da zavise od novca. Zaista, ako se potrudimo da nam bude dobro i želimo da nam bude dobro umjesto da kukamo i žalimo se, čemu smo mi jako, jako skloni, ukoliko smo svesni toga da, eto, na primjer, da se situacija možda nikada neće popraviti i da mi živimo u tom vremenu i da je nama u interesu da nama bude dobro, mi prosto nećemo živjeti u nekom drugom vremenu i naš životni vek je ograničen. Zbog toga treba da se koncentrišemo na stvari koje sebi možemo da priuštimo, koje će nam obezbediti pre svega zdrav život, život sa što manje stresa, sa nekako smanjenjem tih zahteva da moramo imati ovo i ono, i da pokušamo iza onoga što ne košta mnogo i što možemo svi sebi da priuštimo i da iz toga izvučemo nekakve benefite i da se zahvaljujući tome osjećamo dobro. Jer svi smo čitali o tome da, na primjer, ako idete da plivate sat vremena ili ako hodate brzo sat vremena ili ako provedete 2 sata u prirodi, da vam tad se luči hormon sreće i prosto vi ćete tada biti zadovoljni, osjećat ćete se super, ali to zavisi samo od vas. A ako vas neko zagrli i potopše po leđima i ako ostanete u tom zagrljaju, luči se hormon oksitocin koji takođe utiče na nivo sreće, što nije direktno pokazano da niti je jednosmerno da količina novca utiče na to koliko ćemo biti srećni. To znamo. Naravno, sve je mnogo lakše
ako imamo dovoljno novca, ali hajde da razmišljamo šta ako ga nemamo, šta ako ga ne budemo imali, ako prosto okolnosti ne budu bolje, šta mi sami možemo da učinimo. A ipak možemo mnogo toga, samo ne treba da postanemo malodušni, ne treba da postanemo pesimisti i treba da verujemo da mnogo toga možemo sebi da priuštimo sami. Srećna, lepa, uspešna i zdrava žena. To je emisija magazina Lepota i zdravlje.